Audio Jungle. Dobro večer, dragi prijatelji, i naravno svima vama, a to je bar pola Srbije, srećna slava. Svako ko vam slavi Svetu Nikolu, zaista od srca želimo da do kraja i danas i sutra na Patericu da proslavi krsno ime, odnosno svog sveca, a naravno o svima vama koji idete na slavu da se lepo provedete. No naravno u Srbiji teško da ko može da kaže da mu se nešto lepo događa, jer zemlja je takva u potpunom haosu, ekonomska situacija nikad gora, pa ni politička, ni međunarodna, ništa nije lepše. Evo večeras nam je gospođa Angela Merkel, to je ne svečeras, nego tokom današnjeg dana, saopštila nam je precizno koje uslove traži od nas da ispunimo kako bismo dobili status kandidata. Pa je konkretno rekla, moramo da ukinemo institucije na severu Kosmeta. Da li će to pristati gospodin Tadić, pa i gospodin Dačić, koji su do skoro bili zaista spremni sve da učine kako bi dobili taj status kandidata u smislu rastakanja države, vidjet ćemo. Ostala je i ova, jel tako, mala sitnica. No, moj večerašnji gost je zaista neko ko je veoma kompetentan da nam kaže kakva je aktualna politička situacija u ovoj državi. Njega znate, inače je principijalni socijalista, ali ne od ovih sadašnjih socijalista koji bi, recimo, za jedan Srbijagas prodali i svoju ideologiju i bilo šta, nego zaista neko ko iskreno veruje u tu ideju, ali nada sve patriota, rodoljub. Gospodin Aleksandar Vulin, lider pokreta socijalista. Dobro večer. Dobro večer, dobrodošli. Hvala. Evo večera Srbi slave Svetog Nikolu. Šta mislite, kakve su slavske trpeze? Pa naš čovek koliko god da nema, za slavu ima. Tako da ne verujem da se to mnogo primetilo, ali će se primetiti sutra i prekosutra. Primetit će se u danima koji dolaze, kada te trpeze budu otanjile zbog one slavske. I u gorim vremenima, i u vremenima ratova, i u vremenima okupacije, Srbi su slavili svoju slavu i sa onim što imaju, najboljim što imaju, za svaki drugi dan je moglo da nema, samo taj dan može da ima. Naravno, želim svima srećnu slavu i naravno, i ja kao i onaj ostatak polovine Srbije koji ne slavi Svetog Nikolu bi poslao ove emisije, idem da obiđem još neke drage prijatelje. Nadam se da ova naša emisija, jer ljudi sad sede i razgovaraju, pa negde će u pozadini čuti naš glas, čuti ovo što mi govorimo, nadam se da im neće previše pokvariti ovo praznično veče i nadam se da istina koju ćemo mi govoriti neće biti toliko teška da je to pohvali slavu. Pa evo da krenemo od te surove istine. Gospođa Angela Merkel je danas rekla to što je rekla. Znači, ako hoćemo status kandidata, moramo da ukinemo institucije na severu Kosmeta. I naravno, moramo tu još neke silne sitnice da uradimo, recimo da liberalizujemo trgovinske odnose sa Kosovom, odnosno da trgovina se tako odvija nesmetano i da rešimo granične prelaze. Kako vi to gledate? Koliko se ja sećam, Kosovo ili to, kako god se to zvalo, tamo gde ima kontrolu nad nekakvim graničnim, administrativnim, kako god hoćete, prelazima, je već uvelo blokadu srpskoj robi. Tako da ne znam kako mi to možemo sad nešto da sprečimo našu robu, da oni sprečavaju našu robu da odlazi ovdje ili onda. To dosta to komplikovano očekivati od nas. Ustavno, mi, koliko znamo, postoji skupštinska rezolucija sad koja je pokrenula nesretni pokret za samoopredeljenje, ako se ne varam. Tako je. I njihov predsjednik. Oni će blokirati za koji dan sve prelazimo. Tako je, i njihov predsjednik Albin Kurtešije se tako. Kurti, tako se zove. Ali nije to tako nepoznato. Ja ću vas podsjetiti da je to čovjek godine. To je čovjek koji je po izboru sada ugašenog časopisa Naša borba 1997. godine proglasen za čovjeka godine. Pa kako? Borio se čovjek? Čovjek koji se kao studentski vođa borio protiv omraženog režima, koji se borio za demokratiju. I 1996. i 1997. godine ovdje se u Beogradu njegovo ime klicalo na trgovima Beograda. Prikazivao se kao ikona demokratije. Trebali poslati te iste, pošto ti isti su i sada u politici i često vladaju, da odu da razgovaraju sa čovjekom godine. Možda posluša nešto. Kurt ima neki 17% u tom takozvanom parlamentu Kosova, jesu ekstremni šta je da je, ali ovo, boga mi, od gospođe Merkel nama dosta zavisi sudbina i ove države i ekonomije naše i svega. Ona je bila izuzetno decidna. Šta se tu radite? Ona je bila veoma jasna. Mi da ukinemo naše institucije na Kosovo i Metohiji ne možemo. Da sam ja srećan zbog toga što nam velika i moćna država kakva je Nemačka postavlja takve uslove, nisam, ni malo nisam, ne želim ja nikakve sukobe ni sa Nemačkom, kao što ne želim ni sa Rusijom ili bilo kojom drugom zemljom, da ćemo moći to da ispunimo ako ova vlast ostane. Verovatno hoćemo, ali neka druga vlast to neće moći da uradi. Ja sam dosta vremena svog života proveo na prostoru Kosova i Metohije. Pa i sad i u ovoj najnovijoj krizi. Znam da često idete dole.
na barikadama ste s ljudima i to znam. Kad je potrebno, koliko god je potrebno, ja i aktivisti pokreta socijalista to rade svakodnevno. Sad će da se optuži vlast, recimo, da ste deo kriminalnih struktura i miljaja dole koji, jel tako, plaćate ljude na barikadama. Da, da. To čujemo svaki dan. Da, mi smo posebno poznati kao bogati, za razliku od ove sirotinje koja vlada Beogradom i ove siće koja sedi u vladi Republike Srbije, pa možemo plaćati nekoga. Mi to nećemo nikad uraditi. Ne možemo mi da ostavimo te ljude na cedilu, ne možemo da ih ostavimo. Znate, treba samo otići jednom. Ja bih jako volio da ovi zagovornici raznih preokretanja, da siđu jednom u Zubin potok, da pogledaju oči one dece koje ste i vi gledali, da im kažete da se integrišu u društvo Hašima Tačija i da sačuvaju bubrege i da jako paze na jetru kad se budu vraćali iz osnovne škole. Inače, za one koji ne znaju, barikada u Zubinom potoku na Agnjenici je udaljena manje od 300 metara od osnovne škole i kada su bacali suzavac, onda je taj suzavac ulazio u osnovnu školu, a ta deca nisu bila na barikadama. Ali ajmo da budemo pošteni. Zbog čega Angela Merkel baš insistira na ovako krajnje rigidnim zahtevima? Šta je to što nju motiviše da to uradi? Ukoliko dođe do ukidanja onoga što oni zovu paralelne institucije, mi možemo da kažemo legalne institucije vlade Republike Srbije u skladu sa ustavnim poretkom i zakonom ove zemlje, možete očekivati lagani egzodus Srba sa prostora Kosova i Metohije ka centralne Srbije. Znate, kada ostanete bez posla, kada ste učitelj u Leposaviću i odjedan put više nema škole, odjedan put više niko ne finansira tu školu, vi ne možete se zaposliti negde drugde. Nema neke privatne škole ili ne možete vi da odete u Prištinu da predajete srpski jezik i književnost. Vi morate da odete odatle. To je sva ideja. I kada se to isprazni, ako se isprazni, onda je svaka naša priča o državnosti Srbije na tom prostoru bespredmetna. Gospođa Merkel govori to što govori, između ostalog, zato što jako dobro poznaje našu vlast. A naša vlast reaguje samo na nasilje. Reaguje samo na šamar. Reaguje samo na uvredu. Reaguje samo na otvorenu pretnju. Naša vlast nije naučila jednu vrlo važnu stvar. U međunarodnim odnosima svakome je dopušteno da brani svoje interese. Svet bi razumeo da i mi imamo neke interese na Kosovo i Metohiji. A znate što ne mogu da razumeju? Ne mogu da razumeju da jednu priču pričate kad odete u Brisel, drugu priču pričate kad dođete u Beograd, treću priču pričate kad odete u Moskvu, a četvrto mislite. To je recimo gospodin Busek potvrdio i za gospodina Tadića, a posebno za gospodina Dačića, da on obmanjuje javnost ovde u Srbiji, da priča jedno, a njima u Briselu priča drugo. Naravno, kad odu tamo, onda su to manje od makovog zrna. Onda nude sve živo. Ne smete da lažete. Ne smijete pred ozbiljnim ljudima, ne smijete da lažete. Kada se jednom izgubi poverenje u vašu reč, onda se u vašu reč ne više ne veruje, nego se onda postupa na način kako se postupa sa onim kolašem. Ajmo da vidimo, da li je ta vrsta laganja bila i kada je Angela Merkel bila u Beogradu? Ona je nama rekla upravo to što je danas rekla u Prištini. Zašto se od nas skrivalo to i šta je bila poenta tog skrivanja? Da nisu mislili da će da je dobrovolje, da će da je omekšaju srce, je li tako, ovih nekoliko dana? Pa videli ste one depeše Wikileaksa i videli ste recimo gospodina Stefanovića, Borka Stefanovića, koji odlazi kao predstavnik našeg ministarstva inostranih poslova u jednu ambasadu i moli predstavnike te ambasade da odlože priznavanje Kosova dok ne izaberu Borisa Tadića. Samo to. Znači, nije problem u tome da li će Kosovo biti priznato, a to ih i ne zanima. Nego samo da pobede Tomu Nikolića tako što će omogućiti Tadiću da priznanje bude dva dana kasnije. I ništa više. Dakle, oni žive od danas do sutra. Oni samo žive za ovaj trenutak. Da vlast zadržimo još malo. Znate, naša koalicija koja je član Pokreta socijalista, koja je predvođena Srpskom naprednom strankom, se bori da se nešto u ovoj zemlji promeni. A ljudi na vlasti se bore da ostanu na slobodi. Evo prva, recimo, stvar, nemoj da lažete ljude. Kažite nam šta nam se traži. Tako je. Znate, oni se bore da ostanu na slobodi. I zato se bore za svaki dan. I svaki dan koji su na slobodi i još su nešto štrpnuli negde, čistića. Ljudi, pogotovo na Kosovo i Metohiji, o njima možete da mislite što god hoćete, ali naučio sam dve važne stvari o njima. Jedna je da će pristati na svaku žrtvu za koju im se argumentovano objasni da je u interesu čitave Srbije. I druga, prihvatit će istinu, pa ma kakva ona bila. Ali samo im recite. I nemojte misliti da će sikad okrenuti protiv svoje. A vidimo šta kaže narod. Dobro veče. Halo, da li se čujemo? Dobro veče. Halo? Neko je bio na vezi. Imali smo signal da imamo nekog na vezi. Šta nas očekuje u ovom nekom narednom periodu? Vidimo da se tu zaoštrava ta priča. Ćemo li mi dobiti te status kandidata u februaru, martu? A i šta za nas to uopšte znači? Pa znate šta, ako je cena da dobijemo to što ćemo ukinuti svaku vezu sa Srbima na Kosovo i Metohiji, onda naravno tu cenu niko neće moći da plati, bar ne od ljudi kojima je stalo do Srbije. I naravno da vi to ne možete da uradite. Znate, ne možete vi da uđete u Evropsku uniju tako što gazite svoj ustav. Pa koje to Evropi treba je zemlja u kojoj nema ustava i kojoj nema zakona i koje političari mogu da odluče, evo sad više ustav ne važi.
evo, priznaćemo Kosovo i Metohiju, to što piše Ustav nije to najbitnije. Pa ne može, pa ne možete da budete civilizowana zemlja u društvu civilizovanih naroda u kojima se ne priznaje Ustav i zakon. To je stvarno nije moguće. Naša televizija inače danas napravila, ja bih se zamolio režiju, napravila taj prilog upravo o tome šta je Angela Merkel zahtevala, odnosno šta je iznala kao konkretne zahteve danas prilikom posete Hašimu Tačiju. Pa hajdemo to zajedno da pogledamo i da prokomentarišemo. Nemačka kancelarka je izjavila da je i jednoj i drugoj strani jasno stavila do znanja šta treba da urade na putu održavanja komunikacije. Međutim, Radio Slobodna Evropa prenosi da je Angela Merkel danas u Prištini tražila gašenje srpskih struktura na Kosovu. Učinjen je veliki korak i mislim da je red na kosovsku stranu da da nešto od sebe kako bi došlo do mirnog rešenja ovog konflikta, a tu je uključena i otvorena komunikacija sa Srbijom. Potrebno je pronaći mogućnost za slobodnu trgovinu, mogućnost za graničnu saradnju i treba ukinuti paralelne strukture na Kosovu. I u Srbiji smo preneli šta očekujemo, a naša očekivanja smo danas preneli i Kosovu. Angela Merkel je dodala da u Prištini ne želi da govori o tome šta Srbija treba da učini, već da je Tačiju rekla šta Priština treba da uradi. Dočekana u Prištini sa velikim bilbordima u znak zahvalnosti zato što je to učinila tako za građane Kosova, a nama deluje onako, da budemo iskreni, kao dželat sa osmehom. Kako vama deluje sve ovo? Mene ovo deluje kao nešto, kao situaciju u kojoj Srbija jako loše prolazi i da se Srbija jako loše osjeća. Ne osjećaju se naši vladari loše, vidim. Njima to ništa ne smeta. Zato oni su do juče govorili da Evropa nema alternativu. Danas govore da, kako kaže ministar Ćirić, pa to što nismo dobili status, pa neće to građani ni osjetiti. Evo su oni kažu to samo odloženo. Pa znam ja da građani to neće osjetiti. Znate, građani ne bi sigurno osjetili da su došle pare, neke pare u ovu zemlju. Oni to sigurno ne bi osjetili jer taj novac bi završio kod naših vladara. Oni to jako dobro osjećaju. Naši građani to zaista. Kad smo kod para, gospodin Cvetković je dao jednu genijalnu izjavu, evo pre nego što uključimo gledaoce, pa kaže da imamo više para, bolje bismo živjeli. Nije moguće. To je tako. Znate, došla su posljednja vremena u kojima je bolje biti zdrav nego bolestan, bolje biti mlad nego star i bolje biti bogat nego siromašan. To je kao ono u Alanu Fordu, ko hoda taj ne trči, je li tako? Kažu, ko leži ne beži. Da. Dobro večer. Halo, da li se čujemo? Dobro večer. Pa čujem ja vas, ne znam. Izvolite, u programu ste, kažite. Pa ja bi zamerio gospodinu koji je u koalicije spominje Kosovo i onda je sada glavno pred ovih izbora svi govore Kosovo i oni 150.000 ljudi, a niko ne govori o 5-6, najmanje 5 miliona ljudi koji u Srbiji imaju slični standard, samo malo veću i sigurnost. Pa pričat ćemo o njima, ima sad tipu emisije, ali vi mislite da Kosovo nije u Srbiji? Nije. Nije. Jeste po mapi, ali ajde, idite, ajde ovi svi koji pričaju o Kosovu, nek se za mene su onim ljudima, one ljude da dođu tu gde oni stanuju u Beogradu, a nek oni idu da stanuju na Kosovu. Pa dobro, i to može nekada da se uradi, ali u svakom slučaju valjda treba da sačuvamo svačiju kuću, to je valjda politika neke normalne države. Ali izgleda ovde se pomalo počinje, stvarno narod izopačuje. A ja prokomentarišem, ima ovakvih stavova nekada u životu? Pa ima nekad takvih stavova, znate, takvih stavova obično ih pitaju kao Kosovo, kaže kad si ti bio u Prištini, sa obrazloženjem da to nikad nije bilo naše. Verovatno gledalac treba pitati kad je bio u Subotici zadnji put ili kad je bio u Novom Sadu zadnji put. Pa ni to nije njegovo. Recimo Nemac u Drezdenu kad ga pitate kad je bio u Minhenu, možda nikad nije bio. Ali to ne znači da Minhen više nije nemački. Ne. Znate, ovo je, šta je, kakvo je ovo razmišljanje? Ovo je razmišljanje po kome treba davati ne znajući zašta i kome vi to dajete i šta vi to dajete. Jer nama neko rekao možda ako se odreknemo Kosova i Metohije će mi bolje živjeti. Ko to nama garantuje? Jer nama neko može... Ako ne garantuje da to kraj zahteva? Jer nama iko garantuje da je proces cepanja Srbije završen, otimanje Kosova i Metohije. Ko nama to garantuje? I ono što gledalac ne zna, očigledno nikad nije bio na Kosova i Metohije, da je bio, znao bi da bi tamo, to bilo prvo mesto gde bi posle ovakvog razgovora verovatno prestao svaki razgovor, ne bi više hteli da komuniciraju ljudi sa nosiocima ovakvih ideja, jer da zna, on bi znao da je... Znate šta je suština života? Sloboda. Sloboda.
nema te sitosti koje može da zameni sloboda. Kad vi dete ne možete pustiti da ode do škole jer ne znate da li će se vratiti. Vi to ne znate. Vlado, vi ste često dole i dobro znate kako to izgleda. Dakle, izgubiti slobodu i ne boriti se za slobodu, to je najgore što može da se desi jednom čovjeku. Koliko smo mi na Kosovo i Metohiji, jesmo, treba da budemo i više. Ja smatram da... Ajde da budemo, rekli ste na početku da ćemo da pričamo o istini. Jesmo li mi porobljena zemlja? Dobar deo našeg suvereniteta je napušten. Znate, promenila se... Oduzet, napušten? Napušten. Nije niko oduzimo. Mi smo ga dobrim delom sami predali. Sami dali nekoga. Znate, za mnoge stvari se od nas ne traže. Ali mi ih trudimo se da ih damo. Znate, ko je to mogo da natera naše državnike da nikad ne pitaju za rezoluciju 1244? Sad su nešto setili rezolucije. Evo sad već i gospodin Dačić koji brže bolje objašnjava da ona nije realna. Pa što se onda držiš nije ako nije realna? Pa imaš ti nešto bolje? Dobro, ali po toj logici, ja se izvinjam, ali ono što piše u Ustavu nije realno, mislim. Jer tako, pa ćemo menjati Ustav, ne razumijem. Ne, po toj logici, znate što je najrealnije? Najrealnije je napustiti svaku ideju o državnosti. Mene ta priča o realnosti strašno nervira, jer recimo, realan je bio Jasenovac, pa šta, trebali smo da prihvatimo da idemo da nas kolju. Mislim, stvarno mi ta priča ponekad onako para uši kao to je realno. Šta znači to realno? Pa ne, zato što, a šta smo mi trebali drugo da uradimo? Izvinite, šta je to nerealno u tome da mi se zatražimo da se rasporede naši vojnici i policajci po rezoluciji 1244? Šta je tu problem? Možda nećemo dobiti, a smo pitali. Nismo ni pitali, da. Ajde da pitam. Ajde prvo pitaš, pa onda kad te budu odbili, onda ćeš znati da ste odbili. Ali ono gde mi se čini da je mnogo gora porobljenost ove države, to je ekonomski segment i mislim da ćemo tu izuzetno teško da se izvučemo. U svakoj zemlji Istočne Evrope, nakon sloma komunizma, pada sistema, kako god hoćete to da zovete, kada je došla ta čuvena neka nova vremena, neka demokratska, ajde kažem, demokratska vremena, šta se prvo radilo? Prvo su instalirani režimi koji su bili spremni da potpišu bilo šta kada je u pitanju ekonomije i privatizacije. E onda vam dođe Aleksandar Vlahović i preko noći potpiše da je društvena svojina državna svojina. Odjedanput. Iako je protivustavno. Iako je protivustavno i iako je ta društvena svojina stvarana. Neko je radio za tu društvenu svojinu. Neko je zaslužio deonice, ako ništa drugo. E sad, on vam to lepo prepiše i onda država tu imovinu koja je odjedanput njena. Najveća nacionalizacija nije bila 45. nego kada je gospodin Vlahović prebacio društvenu u državnu svojinu. I onda vi lepo dobijete tu državnu svojinu koju prodajete posle tenderima, direktnim pogodbom, kako god mislite da treba. Sad, znači, morate ipak da nađete čoveka koji je spreman da to potpiše. Morate nađete vladu koja je spremna to da mrtva ladna prihvata i to potpisuje. Onda šta sledeće radite? Onda korumpirate političke partije. Korumpirate političke partije tako što u parlamente, pred medije posebno, dovodite najgore. Oni koji uspevaju da vam objasne da, kako rekao gospodin Dačić, pa ja sam to govorio u predizbornoj kampanji. Znači, podrazumeva se da mogu da lažem. Mogu da lažem koliko god hoću. Ali meni to, evo samo da ipak uključimo gledaca za gospodine Dačića, morat ću posle nešto vas pitam. Dobroveče. Halo, da li se čujemo? Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite, u programu ste. Miroslava i Šabca. Pozdrav za Šabac, pozdrav za Ravnu Maču. Ravnu Maču, jeste. Ja vas cenim i poštujem. Drago mi je, ja vas. Poštujem gospodina Vulina i vas. Hvala. Mnogo. I htela bi da kažem na ovu temu ili uopšte na temu života, čoveče. Izvolite. Ja bi samo da molim, pazite kad su građani došli do tog stepena da mole, da se više dalje ne može. Ja kao jedinka ne mogu ništa. Pa dobro, ali možete da izađete da glasate, a bit će izbori, pretpostavljam, do proleća. Je li tako? Ja sam velika porodica i mogu. Pa eto, recimo, evo, zahvalio bih vam se na ovom pozivu, ali stvarno kad građani dođu da mole, međutim, tu vašu molbu možete isključivo na nekim izborima da valorizujete, odnosno da pokušate nešto da uradite. Tu molbu treba da pretvorite u zahtev. Ta molba se na izborima pretvara u zahtev. Zahtev je da bolje živimo, da pravednije živimo, da poštenije živimo, da nam vladaju ljudi koji su bar poštenije. Evo ja recimo zahtevam, glasat ću za vašu koaliciju, gde ćete vi biti, glasam za gospodina Vulina da ne bude isto što Ivica Dačić. Upravo tako. Jel ima šanse da se
to dogodi? Pa, kao što znate, ja sam to svojim životom već do sad dokazao da ja držim do onoga što kažem i da ne mogu da počnem kampanju sa unukom Slobodana Miloševića, a da završim kao koalicioni partner Čedomira Jovanovića u Beogradu i ne mogu da obećam Aleksandru Vučiću da ću ga podržati kao što su moji birači zahtevali da ga podržim i onda tri meseca ga lažem, kunem mu se u decu i onda da se djela sam koalicija. Ne mogu, ja sam, malo sam gadljiv čovjek izgleda, ne ide mi takve stvari. Jeli, kad smo već kod Socijalističke partije Srbije, gde ste vi bili nekada član, zanimljiva mi je ta njihova logika, recimo gospodin Bajatović je javno izneo, kasnije Palma, evo vidimo sve više, da recimo da su izbori matematika i da sve matematika i sad ja imam 5%, ja mogu da ucenjujem koliko stignem. Ajde da se jednom prestane sa tim. Pa vidite, to je vrlo zanimljivo. Trebalo bi nešto razmišljati možda i u novom izbornom zakonu. Ja znam kada mi budemo bili u poziciji, naša koalicija, kada bude bilo u poziciji da odlučuje o ovakvim stvarima, ja ću se lično zalagati da se uvede onaj grčki model po kome svi moraju da izlaze na izbore. Jednom u četiri godine izađe sva nacija, izađe nas, koliko nas ima miliona glasača, kažemo šta mislimo i gotovo. Na taj način onda 5% neće baš biti, nećete moći da kupite tako što zaposlite 2% ljudi pa njihove porodice, znate. Na taj način neće biti izborne matematike, nego će nacija reći šta ima i sa tim šta ima moraće da se radi, moraće da se razgovara. I mi smo sad, znate koji smo i poziciji. Za koaliciju koju predvodi Srpska napredna stranka, koju čine Nova Srbija, Pokret snaga Srbije i Pokret socijalista, glasaće po poslednjim istraživanjima nekoliko miliona ljudi. Za Demokratsku stranku ili to što ona bude nosila, glasat će značajno manje, ali opet milion ljudi. A mi se svi pitamo, a ko će biti onaj koji će uspjeti da kupi 150.000 glasova? Što je skandal? Pa to je bezobrazluk. Izvinite, to je bezobrazluk. Pa čekajte, ovi milioni ne znače ništa. Nego će neko kome je politika zapravo najobičnija izborna matematika. Ja se izvinjam, i to je ono što meni se gadi. Gde je tu neki moral, gde je tu neki princip u životu, gde ti je bilo kakva ideja, a ne sve si sve, ej, izborna matematika. Znate kako, da biste imali moral ili tako nešto, morate da ga imate kao čovek. Da je dosta teško raspraviti o moralu kada imate, ne znam, recimo Milutina Mrkonjića, koji je govorio za gospodina Dačića da je DOS-ova prostitutka. A upravo za Bajatovića i za čitavo rukovodstvo SPS-a... Sećam se tih njih da su to foliranti, da su... Govorio da su bubašvabe i bitange. I posle toga objašnjava da su to najbolji ljudi na svetu sa kojima on fantastično radi, sjajno sarađuje. Znate, jako je teško biti prijatelj Slobodana Miloševića i koalicioni partner Čedomir Jovanović, koji ga je izručio Haškom tribunalu. Ali imaš jednu sjajnu ideju, kako kaže ono gospodin Mrkonjić, da mu je potreban još samo jedan mandat. Pa da, da. Pa ja mislim da jeste potreban da zadovolji sve svoje potrebe u životu, da zadovolji sve svoje planove u životu, da napravi bar 61 km autoputa, pošto do sada smo napravili 60 km autoputa. Ali znate, mi smo taj autoput platili. Mi smo dali novac za taj autoput, mi smo podigli kredit za taj autoput, mi plaćamo kamate za taj autoput. Gde je autoput? Pruga Šamac-Sarajevo je lopatama i krampovima napaljena za 6 meseci. Beograd bar koliko je recimo pruga, za koliko godina? A pazite, mi sa svom tehnologijom ovog sveta, sa svim parama ovog sveta, imamo dovoljno para za to, pozajmili smo dovoljno para za to, za svim mašinama, inženjerima, čudima, imamo 60 km autoputa, gradimo ga 10 godina. A ja mogu se nešto spitam, u Hrvatskoj HDZ pada sa vlasti, je koji izgradio saobraćenu infrastrukturu, retko koja država može u okolini se podići s tim, čak uveo zemlju u Evropsku uniju, pada sa vlasti Kukuriku, neka koalicija otrese ih, onako, što bi narod rekao, ljudski. Zato što mnogo... Pa ne, u takvoj poziciji se, pa ovde kod nas ništa nisu izgradili, uzeli su tolike pare, zadužili nas do guše i još imaju obraza da kažu dajte nam poverenje. Ja tu zaista ne... Ne, lepo kažu, ima nekoliko suptilnih metoda koje nas privlače. Jedna je Dinkića, verujte nam reč ovaj put. Druga je to Mrkonjića. Još samo jedan mandat da se izvadimo i to je... Jeste znali da Aleksinac leži na 180 milijarde dolara? To su sad, da, vidim. To je sad nova priča, uljne škrilice. Ali nije samo što su otkrili te uljne škrilice od jedan put, koji su tu inače, pa su tu i sad u kojoj meri to ćemo vidjeti, nego su već se dosjetili da to već prodaju nekakvim Fincima. Odmah oni to da prodaju nekome, čak i tu priču, oni će odmah da prodaju nekome. To je jače od njih. Znate, ja recimo, evo, da ne budem sve kritikom, ja smatram da je potez vlade da kupi ovih 20% Telekoma dobar. Doduše, nije baš, ne mogu da se ne začudim, to su isti oni ljudi koji su pre mesec dana ubeđivali mene i ostatak nacije da Telekom treba što pre prodati. Da to ne treba nikome. Ja sad kažu da će prodaju ceo Telekom. Ali sad, pazite, sad oni kupuju 20%, ja se radujem toj kupuju neka i treba da kupe tih 20%, treba da bude državno, to je zlatna koka, ne treba za Boga da je damo, pogotovo ne u ovim vremenima, ali zašto oni to rade? Oni to rade sa idejom da bi pred izbore negde podelili određen broj deonica, kažu, eto vidite narode, tu smo, radimo na onih 1000 eura koje smo vam obećali pre koliko godina smo to već uradili. Dakle,
Kod njih je sve prevara. Sve je prevara na brzinu, daj neko to da uradimo. Znate, mi imamo, niko ne razmišlja o ome. U Srbiji, u svim bankama, postoji negde oko 1.900.000.000 slobodnih sredstava. Toliko banki imaju za kreditiranje privrede građana, toliko imaju. Sada će država da povuče oko 320 miliona za kupovinu ovih 20% Telekoma. Dobro. Javna preduzeća od Srbija gasa pa nadalje su potražuju već nekde oko 500 miliona eura kredita, traže toliko. Nama ostaje nešto oko 1.000.000.000 eura za čitavu iduću godinu da kreditira našu privredu i građanstvo. Katastrofa. Nema, to nije ništa. E, tu imat ćemo nekoliko tu pitanja, samo da čujemo što kaže narod. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Ovde je na telefonu Olga. Ja imam blizu 79 godina. Svaka čast. I preživjela sam i drugi svjetski rat. I celu izgradnju bivše zemlje i tako dalje. I verujem da vam nikad nije bilo gore nego danas. Da, a nije sad samo to. Ja hoću da vam kažem da ovaj nastup Nemačke na čelu sa Angelom Merkel podsjeća na fašističku Nemačku koja nam dolazi ponovo na isti teren. Pa dobro, ne dolazi, ona je došla. Lično sam jako protiv Evropske unije i nikad ne bih, kad bi bio referendum, nikad ne bih glasala za Evropsku uniju, jer to je čisto jedna administrativna organizacija koja hoće da osvoji ovaj deo sveta. Dobro, evo, vama hvala na ovom uključenju. Hrvatska je odredila 22. januar za datum kada će se ići na referendum. Tamo će makar građani da se pitaju. Kod nas ne znam da li će se pitati, mada neke ankete kažu da je ta, sad, da li to na sreću ili žalost, ne znam, ali ta popularnost rapidno opala. Ne bez razloga, znate. Jedan od, naravno, ova politika neprekidnog uslovljavanja, politika evidentne nepravde, duplih aršina, ali imate tu još jedan problem. Gledajte ko zastupa, ko svih ovih godina zastupa Evropsku uniju. Jako je teško verovati nešto ljudima koji zastupaju Evropsku uniju svih ovih godina, koji su nas lagali sve ostalo. Ja sam čak ubeđen da je ta popularnost kod ljudi za ulazak u Evropsku uniju daleko više opala zbog takvih ljudi koji vode u zemlju. Pa, znate, dosta je teško sad u istoj rečenici staviti reč poverenje, Dinkić, Dačić, Tadić, teško je. Baš je teško. Stvarno teško verovati ljudima na reč. Pošto su do sada svaku svoju reč pogazili, svaki put su slagali. Inače, sama priča oko Evropske unije, verovatno ne slučajno, nije nešto što bi trebalo da okupira ovo društvo kao jedino pitanje. To nije ni najvažnije pitanje, to nije ni jedino pitanje. Izvinite, u najboljem slučaju, evo dobijamo, u martu dobijamo kandidaturu, daju nam i datum. Čak i datum. Što neće. Ali evo daju nam i datum, evo iste te godine. Prosek je 6 godina, Hrvatska 10 godina, Turska 20 godina. Turska nije dobila status čak. Pa, u stvari kandidat je 20 godina kandiduje. Dakle, čekajte, a Turska je inače 17. ekonomska sila sveta. Dakle, što mi sad raspravljamo? Mi ćemo se pobijemo sad za nešto što će možda biti, a vrlo verovatno i neće za 10 godina. Pa dajte od Srbije da pravimo nešto. Dajte da nešto uradimo sa tom zemljom. Dajte da iskoristimo to dok, evo, šta god se bude dešavalo. Zar ne možemo da iskoristimo to što živimo na granici Evropske unije, a nismo članica Evropske unije? Zar ne možemo da to iskoristimo za recimo, skladištenje robe? Ja sam želeo, počeli ste sa tim malo pre i to je vrlo važno pitanje. Recimo, dođete na vlast, pretpostavljam da hoćete, dobit ćete najviše glasova, odnosno koalicija u kojoj ste vi. Dođete na vlast i recimo šta vas prvo čeka? Čeka vas to da više ne možete ništa ni da se zadužite, jer je zakonski limit 45% već probijen, neko će morati da odgovara za ovo što nas je dodatno zadužio. I sad bi trebalo bi da isplatite recimo penzije građanima, a nema realnih izvora, nema privrede, nema ništa u Srbiji. Kako ćete isplatiti penziju? Pa znate, upravo jedan od razloga zašto, bez obzira na kada slušamo Angelu Merkel i što nam se kuva svuda, ili što osjećamo u tom trenutku, ne možemo da budemo nekada oštri, jeste to što smo, ovih koliko već 11 godina, oni nas guraju u Evropsku uniju. Hteli ne hteli? Oni nas guraju na tu stranu. Oni su zadužili prema Evropsku uniju. Ja treba sad da vratim kredite. Ja sad moram sa njima, hteo nehteo, ja moram sa njima da pregovaram o tome kako ću s tim kreditima. Šta ću ja da radim s tim kreditima? Odakle će to da dođe? Da li će biti reprograma mog duga? Ja inače smatram da kada bi došlo do toga da, jel sad, vršimo vlast, to će doći već iduće godine, nije to sporno i ne radujem se ja mnogo toj velikoj sreći, ali se radujem tome da ovi odlaze i to je velika stvar. Smatram da bismo morali da pokušamo da primenimo argentinski model. A to znači da od naših poverilaca, naših kreditora, tražimo moratorijum na 5 do 7 godina na isplatu dugova. A šta ako ne pristane? Da prvo tražimo, ajde da pitamo, šta ako ne, pa ne znam šta ako ne, ali ajde prvo da ih pitamo. Dakle, pitaćemo ih za to.
onda će nam oni reći može ili ne može, ili u kojoj meri može, ali znate šta, mi uvek možemo da proglasimo bankrot ako dođe do toga. Onda su njihovi vrednostni papiri nula. Ajde da budemo pošteni prema narodu, koliko smo blizu te solucije da proglasimo bankrot? Jako blizu, jako blizu. Mi smo već prezaduženi, znate, tih 45% duga, koliko smo se zadužili, to je 45% od onoga što državna statistika prikazuje kao bruto nacionalni proizvod, što nije istina. Između ostalog, u to ulazi, evo recimo, ulazi kompletan prihod od PDV-a. Ali to nije vaš prihod, to ćete vi da vratite ljudima. PDV se vraća, ali vi ste ga upisali u bilans kao da je to novac, kao gotova stvar koja je legla na vaše račune. Nije, to morate da vratite. I svi koji se bave bilo kakvim poslom dobro znaju da kad zatražite povraćaj PDV-a na kraju godine, dobijate automatski besnog inspektora koji dolazi da vas kazni zato što tražite nazad svoj novac. Pa, dakle, tih 45% zaduženosti nije, to je i više. To je već odavno preskočilo realne parametre. Zašto se o tome ovde ne priča? Ja sam recimo neko ko zaista to prati, imam i gde, i znam da je katastrofična situacija, da je prilično u nekim segmentima bezizlazna, ali zbog čega to niko nema javnosti hrabrosti da kaže, i odnosno da li se to namerno skriva, čemu se ovde radi? A gde da to kažete? A gde da to govorite? Evo možete da to kažete na vašoj televiziji, na čemu se stvarno puno zahvaljuje, možete da kažete na Radio Fokusu, možete da kažete u Pečatu i priča polako, ali sigurno se završava. Gde to da kažete? Evo recimo, to mene strašno zanima, zato što na našu žalost po ovu državu mi imamo više penzionera nego radno sposobnog sveta, zato što se ne rađamo, manje natalitet i tako dalje. Kako svim ti ljudima sad isplatiti penziju? Zasluženo, radili su ceo život, a odjednom fondovi ispražnjeni, nema realnih izvora. Što da radimo? Nekoliko stvari. Dakle, prvo morate da završimo sa ovim, ajde kažemo, argentinskim modelom. Dakle, od ovog novca koji nećemo isplaćivati tih 5 do 7 godina, radit ćemo fabrike. Znači, ponovo moraš da pokrenemo industriju. Mi smo u poziciji 45. godine. Reindustrializacija Srbije. Mi industrije nemamo. Što smo privatizovali, mahom je uništeno, a ono što je ostalo je tehnološki nerazvijeno. Znači, da se ne lažemo, ali opet neka vrsta socijalizma, zašto se možda i vi zalažete? Apsolutno, ali to ne može drugačije. Kako drugačije? Izvinite, krupni biznismeni, slavni su pokazali šta mogu. Miodrag Kostić je pokazao šta može. Pokazuje lepo koliko može da napravi šećerana za 3 eura, da je u stanju da ih proda Nemcima za 30 miliona eura, ali je u stanju samo da ih kupi za 3 eura. I to je u stanju, ništa više od toga. Naši biznismeni nisu organizovali proizvodnju. Naši biznismeni skoro da nisu napravili respektabilnu fabriku. Samo prodaju neke usluge. Isključivo su uzeli od industrije, samo su kupili ono što je već postojalo i preprodali za veći novac. Ili pružaju usluge, ili se bave trgovinom. Ništa drugo. Ili drže, ne znam, marketinške agencije kao gospodin Đilas. E, to ćemo posebno o njemu, ali imamo nekog na vezi. Dobro veče. Halo. Da, izvolite. Moje poštovanje, dobro veče. Ništa manje. Ja bih pozdravio vašeg gosta, gospodina Vulina, koga izuzetno cenim, i njegovo iskustvo koje ima u politici. Stavio bih na stranu sada sva ona obećanja koje vlada nije ispunila do sada, ali bih mu postavio jedno pitanje koje je vezano za raspisivanje izbora i uopšte mandat koji traje do kraja. Ja bih ga pitao da li je igde zabeleženo, pošto je on čovek koji sigurno poznaje prilike u svetu i Evropi, da jedna vlada i sa mnogo boljim rezultatima, odnosno ne može se porediti sa našom svakako, pošto naša ništa od obećanja nije ispunila, da li je jedna vlada u poslednje vreme i u Evropi i u svetu zaokružila ceo svoj mandat i da li ga izgurala kao što ova naša to pokušava i hoće. Eto, to bih samo želeo da pitam i hvala. Dobro pitanje. Pogledajte recimo špansku vladu. Španski socijalisti su raspisali izbore u ekonomskoj situaciji koja je za nas nedostižna. Pali ko kruška. Oni su potpuno pali, rekli su, teška su vremena. Ne ide kako treba da ide. Nacija mora da... U Mađarskoj su isto bili, pa da ne pričamo u mnogim drugim državama. A u Grčku da ne pominjamo. Italija. Te katastrofične stvari. Ali vi vidite da se... Pazite, evo, znate šta, evo, samo što je pre neki dan, evo, najsvežije, pošto znate, mi više ne možemo od tolikog zla i gadluka koje svaki dan na zaspe, mi jednostavno nismo u stanju više to sve da zapamtimo, da negde složimo, da negde razradimo, razmislimo o tome, nego gledamo, evo, kao danas, večeras je slava, ljudi sede za stolovima, sede sa ljudima koji iskreno vole, i onda sad slušajući nas... A mračno lice. I onda slušajući nas počinju da se podsjećaju dnevnika uvreda koje im se dešava svaki dan. I onda u tom besu vi više ni ne znate šta se sve izdešavalo. Ja ću, dakle, zato se sjećam samo najsvežijeg primjera. Najsvežiji je primjer gospodin Ljuba Milanović, savjetnik ministra pravde, zdravlja za borbu protiv korupcije,
koji izađe na državnoj televiziji i kaže da u ovoj zemlji kabinet predsjednika Republike i predsjednik Republike sprečavaju borbu protiv kriminala i korupcije i da lično državni tužilac sprečava krivične prijeve protiv ljudi koji su osumnjičeni za učešće u korupciji. I da niko ništa ne uradi po tom pitanju. I da na RTS-u dva dana nemate vest o tome. Na RTS-u dva dana mozgaju šta da odgovore čoveku. Izvinite, samo za ovo u Španiji bi pala vlada. Pa ko? Samo za ovo. Ne bi se pitalo već. Izašao državni ću, gotovo. Pa to... Vlada je pala, nego da vidimo ko će se oprati od tog skandala. Upravo, kod nas svaki dan može da pala. E upravo zbog toga ja tvrdim da danas vlada je potpuni javašluk, a razlog zašto ljudi za nekim vremenima, sad već davnim, ali onim vremenima druga Tita, zašto žale? Pa žale zato što si ipak znao neki red. Međutim, su napravili anketu među građanima. Šta misli, naravno, kad je bilo bolje, pa čik vi pogodite šta je narod rekao, pa ćemo to da prokomentarišemo. Da li se sećate Titovog vremena i perioda da. Kako to ocenjuje? Pa meni je bilo idealno. Lepo, fino. Mogao sam slobodno da se šetam, da radim pošteno da popijem nešto, da pojedem i tako to. Sve si mogla uzeti i na kredit i sve, a sad je teško. Tada je bio bolji standard, više putovanja, veća sloboda, u smislu ličnih sloboda i tako. Nedostaje mi taj prostor za slobodno kretanje. Jer, ne znam, verovatno ste vi išli negde i mal pa vam traže, bez obzira i ličnu kartu. Ne, mislim za prostor bivše Jugoslavije. I kad vam traže ličnu kartu, pa vas malo intrigira, a ne da nam kaže traži pasoš i malte ne da vam traži prevodilac za ove nove jezike i to. Sve je isto, samo drugo pakovanje. Kod Tita, jer sam ja još uvek komunista. Ja mislim jedan od retkih, zato što smatram da je u to vreme socijalizma bilo ipak socijalne pravde, znate, dok je sada u kapitalizmu ovaj sada onaj baš kapitalizam koji je u 19. veku u Engleskoj postao. Da ne ispane da sam recimo ja jugonostalgičan ili da ne znam za tim vremenima nešto specijalno žalim, ali ljudi najpre žale za ovim vremenima jer se tad znao neki red. Znalo se šta je država i znalo se ko je vlast i znalo se ko ima neki autoritet. Danas, gospodine Vulin, činjenica je da ovdje vlada potpuni haos. Prvo nije se kralo. Ili se kralo neuporedivo manje. Znate. Nekad je bilo, sećate se, tad je skovan izraz jagnjeće brigade. Kao vrhunski primjer zloupotrebe i korupcije bilo direktor imali ono, znate, reprezentacija pa se jede. Pa idu po kafanama. Ono lepa brena za četiri osobe, što bi rekao, kako ono veše. Nije to zbog mene, već zbog preduzeća i tako, jel? A, danas ukradu fabriku i ništa. Danas je čovjek opljačka fabriku. Koliko ono revizor našao da su pojeli ćevapa, popili rakije? Ne, 50.000 komada, valjda će, tako, no, stravično neka cifra. Ali pazite, ali to je 50.000 ćevapa, a ne kažu, recimo, da ministar prosvete, ne znam, prvu veliku stvar koju je uradio u svom životu kada je postao ministar prosvete, kupio stan koji je veći nešto od 2 ara u centru Beograda. I niko ništa ne pita. Nije ni važno. Kao. Pa šta? Šta se desilo? Dakle, ali zamislite vi, sad pustite taj stan, jaka stvar, ali zamislite vi koliko se otima u ovoj zemlji. Vi ste čuli ovog gledalca, ovo suzi da vam natere noći. On je rekao, mogao sam u to vreme nešto da pojedem. Ej, da pojedem. Pa moguće da pamtimo ćevape iz Titovog vremena. Mogu da spitam nešto? Srbija je zemlja koja po statistici ima 800.000 ljudi koji žive ispod svake granice siromaštva. Znači, gladnih. Kako je to moguće u onoj Srbiji koja ima Vojvodinu da imate toliko gladnih ljudi? Srbija po glavi stanovnika ima 0,8 hektara obradive površine, najviše u Evropi. Ali eto vidite, kako je moguće? Moguće što smo uništili kompletnu poljoprivredu namerno, što smo uništili velike poljoprivredne kombinate, što su Kostić, Todorić, Mišković, Kostićeva majka, najveći zemljoposednici Vojvodine, što imaju to što imaju, odjedanput ne znamo dakle imaju, i onda mogu da, i onda sa tom zemljom bukvalno ucenjuju državu. Znate, neshvatljivo je za vreme Drugog svjetskog rata, mi nismo imali glad. U Srbiji nije bilo gladi za vreme okupacije Drugog svjetskog rata. Vi danas imate gladne ljude. Pa vi ste slušali premijera Cvetkovića koji izađe i kaže da građani, citiram, imaju percepciju korupcije, a u stvari korupcije nema. Znači, građani misle da se ovde krade i da oni daju pare nekome, a u stvari ne daju. Tako misli, to imaginarno zamišljaju. Tako misli i za glad.
Oni u stvari misle da su gladni, a nisu gladni. U stvari nam odlično ide. U stvari sjajno se razvija. Vi ste slušali ministra Petrovića, ministra poljoprivrede, pre toga ministra pravde i ministra svega, verovatno čovjek apsolutno sve razume, koji je objašnjavao da je poljoprivreda naša velika šansa, da ćemo sjajno, da se mi već razvijemo, da to... Inače, u januaru ga čeka štrajk poljoprivrednika. Pa već ima štrajk poljoprivrednika koje su prevarili, slagali, koje podnose sad krivične prekršajne prijave protiv zato što su učestvovali na protestima. Sve je to vid zastrašivanja, sve je to percepcija gladni. Nije gladni, smo mi gladni. Ma kakvi gladni? Pa Mirko to rekao. Uostalom, čekajte, jesi sećate vi kada je bila je pre, to je već, boga bi, skoro dve godine, kada je Srpska napredna stranka pokrenula inicijativu 1 milion potpisa za vanredne izbore. I mi smo svi ostali priključili toj akciji. I kada je predato tih 1 milion potpisa Mirku Cvetkoviću, gospodin Cvetković je rekao, sad ste došli kad smo izašli iz krize. E, sad. Pa čekajte sad, to je bilo juče. A sad smo nešto opet u nekoj krizi. Izgleda nismo ni izlazili. Interesantno da gospodin Cvetković, za njega i njegovu porodicu nema krize. Interesantno da je njegov sin suvlasnik agencije za autorska prava koja zarađuje 3-4 miliona eura godišnje, a da je pre toga gospodin Cvetković bio suvlasnik te agencije. I da se još žalio pre donošenja tog zakona na pitanje novinara, na konkretno pitanje o tome, on je rekao... ta firma nije imala je gubitak prošle godine. Pa treba promijenimo zakon da bi ti imao dobitak. I to nikom ništa ne smeta. To što je konflikt interesa nema veze. To... Kakav konflikt interesa? Zapošljava sina njegove najbolje prijatelje u vladine agencije što učestvuju u privatizaciji dok je on direktor agencije za privatizaciju. Konflikt interesa? Kakav konflikt interesa? Zaborav. To u nekoj drugoj zemlji. Ovdje to uopšte nije konflikt. Znači šta je bio konflikt interesa? Da imate ozbiljnog revizora. E, to je konflikt interesa. A ovo kad su svi svoji, pa to je u porodici. Pa i samo dobio prekršenu prijavu, na primjer, nekada. Kako može biti konflikt interesa među oca i sina? Pa to je porodica. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Ja sam Dragutin. E, pozdrav Dragutin. Lepo ime, pozdrav. Lepo ime. Pozdravljam vas i vašu emisiju. Nije sam odavno vidio ovako firu emisiju i lijepu diskusiju. Hvala vam, trudit ćemo se. Pozdravljam gospodina Vulina. Žao mi, izvinjavam se što ga nisam znao do sad. Prvi put da se sretem da ga čujem. I to je jedini čovjek poslije Milovana Drecuna se čuo nešto pravo srpsko-patriotski. Ja sam Srbin iz Crne Gore. Živim na zapad već 30 i nešto godina. A odakle nam se javljate ako nije tajna? Iz Holandije. E, pozdrav za sve vas. Iz zemlje cvijeća koje nema mirisa. E, pa super, to je neko plastično cveće. Što bi rekli Tarabić, kad izađe miris iz cveća. Demokratija koju pripovijeda Zapad nema ni deo demokratije. Ja bih samo zamolio da se gospodin Vulin i Milovan Drecun češće pojave i da Srbi jednom počnu da... Evo, ja ću vam najaviti unapred, gospodin Drecun će u ponedeljak sljedeći da bude ovdje. To je to. Hvala vama. Ljudi nas gledaju širom sveta. Problem kod naše dijaspore je zaista da informacije gotovo uopšte ne dobije osim nešto preko interneta, ali problem je nama ovdje u Srbiji što nikakve informacije ne dobijemo. Da, do dijaspore samo. To je da. Sve ovo što vi pričate, ja znam, obilazite tribine, obilazite sve gradove, opštine po Srbiji. Kad dođete na tu tribinu, šta vas prvo narod pita? Dokle će ovi? Dokle će ovi? Kad će izbori? Je li moguće da nikad neće nestati? Znate šta sam ja prijatelj, zašto vas ovo pitam? Recimo, kad tako odem, pa i moja malenkost nekada kad učestvuje, prva stvar, i kad se narod najviše obraduje, to je kad neko najvi da će ovi da budu pohapšeni. I to je onako radost kod naroda neverovatnih razmera, a sad, da li zaista to neko može da obeća da će ovi da budu pohapšeni? Ne, ne možete da obećate, ali možete da obećate da ćete izvršiti reviziju privatizacije i da svako ko je vršio krivično delo u procesu privatizacije, da će za to odgovarati. I ne samo on, nego svako ko je vršio krivično delo, bilo da je bio na vlasti ili da je bio nekom drugom, on će biti za to procesuiran. Neću da obećam ničiju krv, ja obećam pravdu. E sad, problem je u tome što kad obećate pravdu, onda se ovi na vlast jako uplaše. Jer znaju kako su radili, znaju šta su radili. Mi se borimo za promjenu, oni se bore da ne budu u zatvoru. Jedina brana između njih i zatvora je vlast. Jer u ovoj zemlji ne možete zamisliti da neko ide na vlast. Da neko ide u zatvora da je na vlast. Jedini čovjek koji je uhapsio nekoga dok je bio vlast je bio pokojni Slobodan Milošević kada je uhapsio ministra trgovine i poljoprivrede. Sjetite se, bio osuđen 8 godina zatvora. Osam godina zatvora i posle toga... I posle Kostića... I posle toga direktor fonda za zdravstveno osiguranje Nenad Đorđević koji je bio predsjednik Jugoslavijske levice u to vreme otišao 3 godine u zatvor. Jedin, nikad više, ni pre ni posle, nikada.
To je samo on mogao da uradi. A inače bio diktatorin demokrata, jer sve je strašno, ali vidite kako se umelo bar za nešto odgovarati. Ovde niko to ne može da zamisli. Pa čekajte, ajde budemo pošteni. Jel moguće da, evo sad, Socijalistička partija Srbije prodala svoje uverenja, prodala svoje glasove, gospodin Mišković i gospodin Beko rekli im sad idete tamo, momci, oni idu tamo gde im se kaže, šta smo govorili juče, nije važno, lagali smo i tad, lažemo i sad, ništa nije bitno, prešli oni tamo. Dobro, u Socijalističkoj partiji Srbije, ta partija je stara partija, duga partija sa dugom istorijom, dugom tradicijom. Dakle, sigurno je tad u tom vreme, kasnije se to značajno osipalo, imala par stotina hiljada simpatizera, članova, kako god. Da li je moguće da za mesto ministra policije Socijalistička partija Srbije nije mogla da nađe baš nikoga ko nema aferu Kofer? Je li moguće da nije mogla da nađe baš ni jednog jedinog čoveka koji nema aferu Kofer? A zanimljiva mi ta afera, nikako nekako dobila malo čudan epilog. Pa više nego čudan, znate, više nego čudan. Ali čekajte, je li moguće? Dakle, u Srbiji ništa nije važno, to vam govorim. Zato kad mi obećamo pravdu, onda se ljudi obraduju, zato što pomisle, čekaj, je li moguće će stvarno biti pravde? Je li moguće da će ljudi kad nešto ukradu za to odgovarati? Pazite, jel da je ovo sramota? To je dobro pitanje. Ali pazite, ovo je sramota što vam ja pričam. Pa ne, ali zašto je ovde postalo nenormalno da ako si učinio krivično delo, pa normalno da ješ u zatvor? A pogledajte kako vam je. Ja vam ne nudim ništa. Ja vam govorim, vidite, ako mi budemo bili na vlasti, oni koji kradu iće u zatvor. I ljudi kažu, tako je, bravo, to je ideja. Ali, za Boga, suština ljudskog društva počiva na tome da kad kradeš, ideš u zatvor. Ali složit ćete se da šta će biti veliki problem, pre nego što uključimo gledalce koji na vezi, ali to što su oni tu vrstu kriminala ozakonili. I ovo je neka vrsta zakonske pljačke ove države. Kako tu rešiti? Pa nije teško, znate, ako imate platu od 50.000 dinara, a imate, ne znam, stan od 500.000 eura, samo će pitati za poreklo stana. I gotovo, objasnite ga. Ništa više, u redu, privatizujete, sve ste uradili super. Sve dobro, samo objasnite taj stan. Ili jahtu ovo što imate. Ili tu jahtu od 50 metara, objasnite to, mislim, i te satove, to čuvene kao navode lažnjake, pa samo nam to objasnite, ništa strašno. Svakde na svetu biste to morali da uradite. Hoćete u Evropsku uniju? Pa nema što ćete u Evropsku uniju bez porekla imovine. Kako vi mislite u Evropsku uniji da možete da imate kuću i da niko ne zna odakle vam kuće? I kako ste zaradili tu kuću? I da li imate poresku prijavu za tu kuću? Vidim se, to moguće u Evropsku uniji? Pa nije moguće. Pa to u Moskvi nije moguće. Pa to u Vašingtonu nije moguće. Pa to u Pekingu nije moguće. Ni u svakoj ozbiljnoj državi to nije moguće. To u Beogradu moguće. Dakle, čujemo šta kaže narod. Dobro veče. Hvala. Izvolite, u programu ste. Dobro veče. Drago mi je da dobismo i ovaj Svet Plus, da dobismo, pošto se distributer kablovski u Novom Sadu promenio, inače se predstavim, ja sam Branko iz Novog Sada, dobismo i ovu Jagodinu Plus, tako da nešto drugo možemo čuti osim onih evropejskih B92, RTS-a i tako dalje. Imali smo do duše ranije i Most, ali i gospodine vi, ako se ne varam, voditelju, prezivate se Đukanović i volite tamo nekako. Bilo nekad, sad se samo pripoved. Da, ali ostado ste u sećanju. Da. Dakle, dobro je, znači, sad samo bih hteo da, pošto evo slušam vašu emisiju, gospodin Vulin kaže, u slučaju da oni dođu na vlast, ja bih eto ovom prilikom želeo da se i to dogodi, da bi se sa zaduživanjem stalo i sačekao neki grace period od nekih, ne znam, 5-7 godina, pa da bi se za to vreme trebala napraviti neka reindustrializacija, a da se ne vraćaju krediti i tako dalje. Znate, evo ja kao laik ovako bi postavio jedno pitanje. Svaki rabadži od 45. na ovamo da ste ga pitali gde je bogatstvo ove zemlje, rekao bi vam, naravno, to je poljoprivreda. Zar ne misli gospodin Vulin da bi trebalo onu lovu silnu koju je Dinkić ulagao po 5, 6, 7, 10 hiljada evra po radnom mestu za razne tipove koji su dolazili u ovu državu da kao otvaraju fabrike, da se tih 5, 7, 10 hiljada dalo po domaćinstvu u poljoprivredi, gde bi nam kraj bio, jer i ovako kakva je šantava i bez ulaganja o poljoprivreda preko milijardu evra godišnje donosi prihoda. Vi ste sada odlično pitanje postavili, ali ja moram da se nadovežem. Sledeće godine, gospodine Vulin, znači od 2012. mi smo potpisali prilikom onog ratifikacije SSP-a. Ne možemo carinski štititi našu... Tačno, totalna liberalizacija uvoza stranih proizvoda. Kako ćemo sada to... Mi moramo, kad kažem industrija, ne mislim da treba dati 700 miliona eura Fijatu da napravi fabriku koja će proizvoditi automobile samo za naše tržište. Ne mislim. Nije to u pitanju. I da biste poljoprivredu podigli na noge, trebalo je
podići IMR ili IMT pa da kupimo sami od sebe traktore koje ćemo podelimo seljacima. To smo bar mogli da uradimo. Za tih 700 miliona mogli smo snabdemo svakog poljoprivrednog proizvođača novim novcatim traktorom koji ćemo mi napraviti. Nikakav problem. Šta ćemo sad za ovu poljoprivredu? Ona jeste naša šansa i poljoprivreda i energetika. Dve jedine stvari ne možemo naravno, da nam uraditi. I to se najbrže, i to se najbrže vraća. To je godinu dana. Znači, dok ta kultura... Ali i tu vam treba industrija da preradite to. A kako ćemo ako ovo liberalizujemo od sledeće godine? Mi smo to već uradili, to će biti strašan problem. Za šta ja mislim, kako to možemo, koliko toliko da rešimo? Ideja je sledeća. Naravno, mi ćemo imati onu razvojnu banku, dakle, koja će da našim novcem... Konačno da neko to otvori. Koja će u našim novcem, dakle, iz budžeta novcem, iz svih lokalnih samouprava novcem, iz svih javnih preduzeća novcem, finansirati našu privredu, našu poljoprivredu, naše građane. E sad, šta je tu konkretno za poljoprivrednike? Znate, vi, poljoprivrednici to znaju, na početku godine oni moraju da prijave šta će da seje. On mora da kaže, ja ću na 10 hektara, bit će pšenica ove godine. Pa će onda ovi Petrovićevi savjetnici da posavjetuju kako... Pa će onda, jeste, poslaće svi članovi demokratske stranke, će da dođe da mu objasni da stvari... Seljak inače ne zna šta da radi. Da on to ne zna, ali demokratska stranka će da mu objasni, kao što su sećate zapošljavali popisivače iz demokratske stranke. Sve to su lepo organizovali, što mogu državnim parama, koliko mogu oni će ljudi da urade. E sad, znači, kad se to već dešava, pošto seljak to inače prijavljuje, pa prijavljuje. Na osnovu toga mu se razrezuje i porez. Znate, na osnovu koliko će da obrađuje, šta će da uradi, dobro. On će da sa tom porezkom prijavom da odlazi u banku. I ovu banku našu, u kojoj govori razvojnu, ali isto tako i sve komercijalne banke sa kojima država sklopi sporazum da je to moguće, to kreditiranje. I on će da dobije beskamatni kredit u iznosu od 70% od onoga što je prijavio, od poreske prijave. Dakle, 70% od poreske prijave on dobija u novcu, bez kamate. Možete to da ostvarite? Da. To nije tako veliki novac. To zaista ne... Računajte. Jer to će vam se vratiti. Zaboga, to je njegov porez. To će vam on vratiti. Tih 70% te vrednosti, znači sa tim on može da, na koliko toliko, da izdrži tu godinu dana bez da se skupo zadužuje, a država će sa druge strane da promeni prvo ulogu robnih rezervi, to je ključna stvar. To znači, mi ti garantujemo za to što smo ti dali kredit, za tu proizvodnju koja je prijavljena, mi otkupljujemo po odgovarajućim cenama koje će znati unapred. Ta hrana, inače, ovdje samo da ne zaborim, država subvencioniše kamatu. Nema subvencije, on koje ratuje, nego subvencioniše kamatu, zato je beskamatni kredit. Hrana koju smo otkupili od seljaka ide u robne rezerve. U robnim rezervama ne skuplja prašinu, ne pozajmljuje se pekarima, ne pozajmljuje se nikom drugom, već industrija. Idemo na tender ili gradimo industriju prerađivačku, pa ćemo imati robnu marku, zvaće se Srbijanka. Pa od pilećeg mesa koje smo otkupili od seljaka pravimo pileću salamu Srbijanka. Pileća salama Srbijanka se prodaje na tržištu bez rabata ili sa jako niskim rabatom. Ona je sinonim za kvalitetnu i jeftinu stvar i ne prodaje se u velikim lancima i velikim supermarketima, nego isključivo u malim STZR-ovima. E, a sad ja vas to moram odmah da pitam, izvinite. Šta ćemo Fiškovića? Pa upravo to, šta ćemo sa tim što drže te velike lance, pa da ne pričam sa tim uvozničke lobije. Neka drže. Neće država da im onemogućava da oni prodaju, da idete u trgovinu, veliki trgovinski lanac idete zato što tamo je jeftiniji deterđent, zato što tamo na veliko će biti čokolada, ne znam šta će biti. Ali idem kod komšije Pere koji izdržava u svom malom diskontu, kako god da se to zove, izdržava sebe i svoju četvoročlanu porodicu, kod njega kupujem hranu. Zato što mi država obezbeđuje jeftinu hranu, zovemo je Srbijanka, i tako onda robne rezerve funkcionišu. Dakle, vidite, otkupili smo od našeg seljaka našu hranu, preradili smo je i jeftina smo je prodali. Nismo, Bog zna šta, zaradili, ali nismo ništa ni izgubili. Kako da bude konkurentno? Ja recimo uđem u prodavnicu u svom Soliteru, naprej mala prodavnica, naravno sve te male prodavnice, nažalost, propadaju jer su ovih megamarketi uništili skroz. Ali ja vas sad tu pitam, ja tamo ne vidim domaći proizvod. Sve strane, ajvar je iz Makedonije, naprimer. A kako da ga bude? Kako da ga bude kad mi ništa ne proizvodimo? Dakle, sa ovom promenom uloge robnih rezervi mi bi proizvodili i ta proizvodnja bi bila distribuirana u ovim malim prodavnicama koje hrane jednu po jednu porodicu. Ali uništit će to uvoznički lobi koji je veoma jak i kriminalan. On će biti u problemu, tačno. Uvoznički lobi će biti u problemu jer će moja salama Srbijanka biti uvek jeftinija od uvozne salame. Uvek. I bit će verovatno kvalitetnije. Ali znate kako? Neko dobije, neko izgubi. Ja uvek razmišljam o tome kako da izgubi manjina, a kako da dobije. To ako biste izvili, zaslužili biste odlikovanje i kamo lepe sreće da se to dogodi. Neko je na vezi. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Jedan veliki pozdrav za obojicu. Hvala. Jedno pitanje za gospodina Vulina. Kad će doći jedan Srbin da vlada ovom Srbijom? Kada će prestati ova pljačka naroda?
Verujte, ja sam penzioner. To stalno ljudi pitaju, verujte mi, kad će prestane pljačka. Samo moment. Samo izvolite. Verujte da smo gladni. Izađem na ulicu i pitam čoveka kako si, a on kaže, ma pusti me u Božju mater, nemam leba da jedem. A ove uplatnice za Infostan što smo sada dobili, pa to je senzacija. Baš za 2-3 hiljade smo dobili veće račune, to niko ne pominje. Vi to ne shvatate, to je nova godina, pa vam šalju čestitku. Pa da vam kažem, samo ne znam odakle će ovaj narod ovo sve da plati. Pa, mislite da to njih zanima, treba im pare u budžetu, kako ne shvatate to. Pa ne znam, evo. Idu izbori, draga gospođo, moraju da sebi obezbede predizbornu kampanju. Kaže, održavanje zgrade bez lifta... Halo? Kaže, održavanje zgrade bez lifta 304 dinara, pa održavanje zgrade 108 dinara, pa zajedničko svetlo. I kad vi to sve nakupite što mi to ne koristimo, kako zgrada bez lifta? Plaćam sve ono što nemam. E, to ste sada odlično postavili, zato što mnogi ljudi postavljaju pitanje baš za te račune za Infostan, račune za gas na kraju krajeva. Šta mi plaćamo u tim računima? To je nešto neverovatno. To niko ne zna. Da li, evo, Vlado, da li vi možete da dođete, raspitajte se novinarstvo, možete znati kolika je cena kilovata električna? Ma nemam pojma to. To niko ne može da zna. Niko, kad vidite račun, vi nemate pojma. To niko ne može da razume to niko, i to očigledno namjerno se radi, kao sa cenom gasa. Jer vlada je izglasala poskupljenje 10%. Računi su uvećani do 30%. I niko nije kriv. Pa ne, ali čekaj, šta ja tu platim? Šta je u tom računu, recimo, za struju? Kom ja plaćam te pare? Da li to plaćam nekim posrednicima? Šta je, bre, to? Zašto bi plaćao toliko struju? U stvari, to je percepcija poskupljenja. Vi mislite da ste poskupili i da ste više dali, a u stvari nije poskupilo. To bi Mirko Cvetković rekao, da. To bi jako jednostavno objasnio, a vi samo mislite da plaćate više, zapravo ne plaćate više ništa. Ne, niko to ne može da razume, niko to ne može da zna, ali to je, znate ono, vidite, to je kada razgovarate sa čovjekom kome je stvarno dosta politike, dosta mu je svega, i onda kažete, pa vidite koliko su nas zadužili za ovaj most u Beogradu koji košta izaći na 600 miliona eura. Njemu ćemo sad posebno da otvorimo. I on kaže, pa dobro, bar imamo most. Razmišljajući, nije to iz mog džepa. Jeste. E, zato je ova uplatnica za Infostan. Jer neko mora da skupi pare, da plaćamo krediti, da plaćamo kamate za taj most. Jer od nekud moramo to da izvučemo. Odakle ćemo? I da recimo platimo ove agencije, ja sam malo gledao ovaj predlog budžeta, koji je razoran, a ne razvojni. Zaista je skandalozan predlog, ali šta je tu, to će da donesu. 140 agencija mi plaćamo nekih Lezilebovića tamo i niko ne pomišlja da smanji to. A zamislite, jeste ih da razmišljali o onom čovjeku koji vodi agenciju za pomorske nesreće, u kojima mi nemamo narbe, nemamo more, pa je vrlo... Može Panonsko dođe. Da, pa ako se nešto izlije, izlije, ali... On čovjek ima nekih 300.000 dinar plate, ima službeni automobil, sekretaricu, neke prostorije. Zamislite, njega on svako jutro ustane, dođe po njega automobil, on ode, javi se uredno sekretarici, uđe u svoju kancelariju, pogleda na izvodu stigla onih 300.000 dinara, potpiše neku reprezentaciju, pogleda na računaru eventualno gde imaju neki seminari o pomorskim nesrećama, po pravilu su na moru, pa mora čovjek da navrati. Onda se pogleda u ogledalo i kaže, kakav si ti car. Da, da. Kakav si ti majstor. E, mi imamo 140 nešto takvih, koji svaki dan uzimaju novac, troše ga na đavo, će ga znati na šta, i mi kažemo da je to budžet razvojni, šta? Budžet... Kakav razvojni dom je? Šta mi razvijamo tu? Znate, e sad vidite, sad vi kažete nema za penzije. Pa kako ima za ovo? Znate šta je 300.000 dinara plus doprinos i to izađe, boga mi, 400-450.000 dinara samo po jednom čovjeku. Koliko je to penzionera? Koliko je to prosječnih penzija? Moramo da naučimo šta nam je važno. U ovoj emisiji smo iznosili nekoliko puta jedan predlog kad dođete na vlast. Prva i osnovna stvar. Prvo da biste izbjegli, verovatno će uz vašu koaliciju se prikupe raznorazne interesdžije i tako dalje, koji jedva očekuju da dođete na vlast, oni ugrabe funkciju, da odmah obećate da ćete, recimo, plate direktora javnih preduzeća, mora se izabere direktora, tako. Pa, recimo, ako ovaj u JAT-u primarno 500.000, za jedno 2/3 da mu smanjite primanje. Ili, recimo, za jedno polovinu da to skrešite, ima ko će onda se tuče za to mesto. I da li će bude uspešan onda menadžer? Nije samo stvar ličnog dohotka nekog ko nešto radi ili ne radi. A to je gubitaš firma, recimo? E, to. Dakle, on mora da učestvuje u sudbini svog preduzeća. Ako mu ide dobro, jasno, to se nagradi višestruko. A ako zadužite, kao ne znam, Srbijagas, 400 miliona eura, kako vi možete zaraditi 12.000 eura mesečno?
Kako? I da se postavi kriterijum, ne može niko u državi da ima veću platu od predsjednika Republike. Odnosno, mislim, što se tiče javnog sektora. Jer stvarno je suludo, pa kakva smo mi to zemlja? Gledajte, suludo je generalno povećanje plata rukovodilaca javnog sektora, a javni sektor u krizi i dubioza. To je skandal. Ja, moramo da razmišljamo onda i privatnom sektoru. Čekajte. To je drugo već nešto. Onda radnik koji radi tamo kod nekog privatnika, on je uskraćen. Njemu ništa ne može da se desi. A ovdje nije u redu. Nije u redu, jedan i drugi obavljaju poslove, jedan i drugi rade u istoj državi, u krajnjoj liniji, jedan i drugi su, hoću da budu zadovoljni ovoj zemlji. Hoću da budu srećni sa svojim životom. Uvek će biti, naravno, i... Ali, pitam vas koja je logika, dati direktoru JAT-a 500.000 platu, a to nikad veći gubitaš. Ne, a koja, o čemu, koja je logika to, mislim? A koja, naravno, a koja je logika prodavati JAT nekim kriminalcima od kojih nas sam Bog spasa što su uhapsili tog kriminalca, inače mi vjerojatno poklonili to. I onda videli ste naše ministarstvo koje pošalje firmi... Pa za ovolike godine neko nije mogao da podigne taj JAT, mislim. Pošalje firmi, pa kako da podigne kad su ga tako temeljno uništavali? E, pa to je... Tako temeljno. Od prodaje slotova, to su pravo leta, koje je inače jako važno, do, ne znam, prodaje imovine koje JAT imao, zaduživanja. Mi nemamo novi avion, jedan jedini, ali imamo zadužen JAT. Gde se zadužilo? U što se zadužilo? Ali imate konstantno partijske kadrove. I o tome sad hoću da vam govorim. U višepartijskoj demokratiji ne može drugačije. Skupština je ta, kao vlasnik, kao predstavnik države, koja postavlja u takvim preduzećima ljude. Ne može drugačije. Partije, odnosno poslanici, su zastupnici građana, je li tako, u tom smislu. E sad, ali možemo drugačije da uredimo stvari, bar malo drugačije. U upravnim odborima, sa vrlo malom ili bez naknade, treba da sede partijski ljudi, dakle one koje partije delegiraju, skupština ih delegira, ali direktor preduzeća mora da bude izabran na konkursu sa jasnim biznis planom. On vam dođe i kaže, ja vidim JAT za 6 mjeseci ovde, za 7 mjeseci onde. Ukoliko ne bude tačno tih 6 mjeseci, on će biti ne samo smenjen, nego da vidimo i koje su mogućnosti da odgovara za to što radi ili ne radi u krajnjoj liniji. Ali zašto to ne uradimo? Ne, nego ćemo mi, ja ću se zna, SPO, dogodi u nekakvoj vlasti, bit će Srbija, gas, SPS, to je. I sad dogodi neka vlast, oni će tako deliti. Znate, nije Srbija ratni plen. Kada mi dođemo na vlast iduće godine, nećemo tretirati Srbiju kao ratni plen. Nije ratni plen, pa je nećemo na sabljama krvavim deliti. Ali recimo dvojica uglednih, da kažemo, gospodina, jednih je gradonačelnik, drugi je savjetnik predsjednika Republike. Boga mi te, kako su ovu zemlju shvatili kao ratni plen? Pa su, naravno, po dolasku na vlast sebi obezbedili i tekako jedan veliki monopol. No, moj uvaženi kolega Mušicki je uradio jedan zaista dobar prilog da vidite kako to funkcioniše u Srbiji kada gradonačelnik Beograda krene se bavi jednim megalomanskim poslom, na primjer. Malo je medija koji smeju da objave priče o marketinškim imperijama Dragana Đilosa i Srđana Šapera. Razlog za to nije što su njihove imperije nebitne, nego zato što je većina medija pod direktnom ili indirektnom kontrolom pomenutih visokih funkcionera Demokratske stranke. Bez njihovih firmi ne bi imali ni reklame, ali ni reality show emisije čijom se produkcijom bave Đilosove i Šaperove firme. Osim toga, oni pružuju usluge državnim institucijama koje za to plaćaju novcem iz državne kase. O njihovoj imperiji govori jedino izveštaj Saveta za borbu protiv korupcije u kome se jasno vidi do koje mere seže njihov uticaj. Mislim na gradonačelnika, mislim na Šapera, mislim i na druge agencije, jer izgleda svaka politička stranka ima neku svoju uticajnu agenciju. Preko njih ide novac, kontrolišu se informacije. Te stvari, prvo zato što je to javna sfera, moraju da budu potpuno javna. I drugo, posebno tu gde postoji nekakva mogućnost za sukob interesa, da vi zato što ste gradonačelnik Beograda ili zato što ste savjetnik predsjednika države ili čak bliski, ne morate to da bude. To onda mora potpuno da bude transparentno. Moglo bi da se govori o sukobu interesa u situacijama kada bi one javne institucije kojima na neki način su angažovani funkcioneri koji istovremeno imaju neke vlasničke udele u marketinškim kompanijama zaključuju ugovor o oglašavanju sa tim istim marketinškim kompanijama. Dakle, to bi bio sukob interesa očigledan. Situacija u kojoj od velikih oglašivača zavisi koliko će biti reklama, koliko će, dakle, biti novca za medije. Tu su kompromisi
uređivačkoj politici gotovo nužni. Predsjednik odbora Vladine agencije za borbu protiv korupcije Zoran Stojiljković kaže da se svakako može govoriti o sukobu interesa, ali i o nedozvoljenom uticaju na medije. Nepregledno, netransparentno vlasništvo nad medijima. Imamo ogroman novac koji ide iz ministarstava za promovisanje ministarstava, njihovih kampanja i samih ministara. I imamo nešto što je ta zona sivog uticaja politike, agencija za marketinških i samih medija, ali je činjenica da se zakupom tih termina i njihovim preprodajem mogu ostvariti značajan uticaj i da je to nešto što može biti u zoni sukoba interesa. Vi prenesete svoju agenciju, svoje preduzeće, kad dođete na odgovarajuću funkciju, na takozvana povezana lica, i nemate aktivno učešće u tim firmama dok ste na nekakvoj funkciji, a s druge strane, svi u gradu znaju da vi stojite iza toga i da bi ostvarili sebi benefit postoji sa vašom firmom. Dakle, medijska realnost u Srbiji je slobodna i realna onoliko koliko je to dozvoljava zavisnost od marketinških agencija Dragana Đilasa i Srđana Šapera. Realnost u kojoj žive građani Srbije ipak je nešto drugačije. Zašto sam pre priloga rekao da se gospodin Đilas voli da bavi megalomanskim poslovima? Pa recimo, ono što je zvanično prijavio samo za Direct Mediju, na primjer, 7,5 miliona evra godišnji profit. Firma ima inače 62 radnika. Profit po radniku je veći nego u BMW-u ili Mercedesu, što je zaista nešto neverovatno. A naravno da voli očigledno i druge megalomanske projekte poput Mosta, koji je mogao slobodno da ponese naziv Most korupcije. Ali, gospodine Vulin, videli ste ovaj prilog i kad neko koji je direktor, odnosno predsednik Vladine agencije za borbu protiv korupcije, gospodin Stojiljković je upravo to, ovako nešto kaže, šta vam prvo pada na pamet? I ništa. Pa meni prvo padne na pamet krenulo hapšenje. Prvo padne mi na pamet pala vlada. Prvo padne mi na pamet... Probudili smo se jedno jutro i shvatili u kakvoj lopovskoj zemlji živimo. Ne. Naravno da ne. Čekajte, pogledajte, vlada koja ima svoje, koja je formirala svoje organe za borbu protiv korupcije kao vrsta korektiva sobstvene politike, kao vrsta savesti sobstvene politike i imate te organe, agencije za borbu protiv korupcije koje govore da je u ovoj zemlji korupcija strašna. Imate takve izveštaje koje nam stižu iz inostranstva, od Evropske unije, i sa zapada i sa istoka nam stižu upozorenja da smo najkorumpiranija zemlja u regionu, daleko i verovatno u Evropi, i ništa. I slušate predsjednika države koji neprekidno govori o tome kako se bori protiv korupcije, kako će se boriti protiv korupcije, i ništa. I slušate ga kako govori da postoje, kako je rekao, nepristojno bogati ljudi u našem društvu, a u prvom redu sede Đilas, Šaper, Vlahović, Kostić, Đunić, klimaju glavom i govore jeste. Ali evo sad stvarno su bogati. Ovo je nešto neverovatno. Znači ovdje ljudi koji su u vladinoj agenciji, znači ovo država kaže da gradonačelnik Beograda ima neverovatan monopol, da je to nešto strašno, ima izveštaj o kome niko živ nije teo ništa da kaže i da niko u državi ne reaguje. Ovo je nešto neverovatno, zaista. A ko da reaguje? Evo, imali ste, na početku mi smo govorili o gospodinu Milanoviću, koji je izneo primjer da republički javni tužilac sprečava podnošenje krivičnih prijava. Pa on treba da reaguje. Po službenoj dužnosti. Pa kako da reaguje? A nešto, stvarno ti tužilac, čemu služi taj tip? Pa zato šta, ako neko od opozicijalnih političara bude se negde ovako zgodan... A njega odmah u zatvorstvu, da. Evo, znate, pogledajte primjer. Sećate se svedočenje zaštićenog svedoka Dejana Milenkovića Bagzija. Kako ne? Bagzi kaže kako je gospodin Jovanović, koji je inače od presude važnosti za ovu vlast. Makoliko se pravio da je opozicija, on deli milijardu eura budžeta iz Beograda i isto tako je glasao za budžet vlade Republike Srbije. Bez njega ne bi usvojili. A to nigde na svetu nije opozicija ko glasa za budžet. Dobro. I gospodin Bagzi, koji po zakonu mora da govori istinu i samo istinu, a ako ne govori istinu, on gubi pravo na status zaštićenog svedoka i automatski mu se primenjuje kazna i sve ostalo. Optuži gospodina Jovanovića da je od zemunskog klana primao novac, oružje i da je od njih tražio da likvidiraju šljuku, kako da se zove čovjek. I ništa. I nikom ništa. I ništa. E sad, da li bi tužilac isto reagovao da recimo ta isti zaštićeni svedok rekao, a onda sam Vulina sreo u prolazu i okrznao sam ga ramenom i rekao, i on mi je rekao... Stavili bi vam Bukagije to. Robio bi 20 godina. Najmanje, da.
E zato služi tužilac. E zato služe svi tužilac. Da, ali može li takva zemlja da uđe u Evropsku uniju? Pa ne može. O čemu mi pričamo? Ne može nigdje doći. Znate, Evropska unija o Srbiji misli da smo mi kradljivi, da smo musavi, da smo neradnici, da smo lažljivi i da smo lenji. Rusija o Srbima misli da su kradljivi, da su neradnici, da su musavi, da su lenji i da smo rođaci sa sela. Ipak. Ipak, da. E, tu je sva razlika. Tu je neka bliskost. Tu je sva razlika. Dakle, jedni i drugi misle o nama to što mi tako izgledamo. Mi prvo od Srbije moramo da napravimo pravednije mjesto za život da bi nas iko želeo. Znate šta, mi sutra da im predamo Kosovo. Sutra, evo, sutra dignemo ruke od Kosova. Sutra da im predamo svaki milimetar teritorije koje se od nas traži ili će se tražiti ili nam se preti da će nam tražiti. A onda će reći, šta ćemo sa milijone zaposlenih? A šta ćemo sa time što vi kradete 20% od svega što proizvedete, 20% vi ukradete? A šta ćemo sa tim da vi nemate industriju? A šta ćemo sa tim da vi ne znate što je vlasti zemlje? Šta recimo Evropa misli za državu u čijem ministarstvu stoluje čovjek koga zovu Šane 30%? Ima Šane procenat, ali ove... I šta neko da pomisli ozbiljno kako su bre ovi da... Čekaj, znate, imate primjer gospodina Đelića, ono legendarnog Meridian Banker, kako se da zvali. Svećate se, gospodin Đelić koji priča svoju tužnu priču kako je u Francuskoj bio gladan često, kako je radio najteže poslove. Spavao ovdje na tetkinu kauču, da. I onda za dve godine zaradi 11 miliona evra koje je zvanično prijavio. Vilu na Senjaku. Koje je zvanično prijavio. Znate šta, preveliko je naše siromaštvo da bi opravdalo toliko bogatstvo naših vladara. I premalo je naših bogataša da bi opravdalo toliki broj naših siromaha. Evo neko je na vezi. Dobro večer. Halo? Da, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Ja vas zovem po drugi put. Pa evo, izvolite, ajte ako baš mora. Cenim, poštujem, ali od večeras ja ne znam di ću i kome ću. Gledam vašu televiziju non stop. Mislim, prema meni ste se poneli večeras toliko nekorektno. Kako, molim vas lepo, pa ste rekli što... Pa... A mogu samo znam, pošto je ipak neki princip da što pre postavite pitanje, da ne razglabam... Ja hoću da postavim pitanje, ali svoju muku. Ja cenim gospodina Vulina i ja sam u toj branži u kojoj je on. I živjela u tom, ja sam 53. godište. Me razumeš? Da, razumem, ali ako možete pitanje, molim vas. Molim vas, ja ću vam postaviti pitanje, ali ja ne znam zašto ste tako postupili? Zašto ste... Pa znate šta, moram sad da vam kažem, bit ću prinuđen onda opet sada tako da postupim i zahvalit ću... Ja ću vas opet zvati. Pa dobro, ali ja ću vam se sada zahvaliti zato što kad vas zamolim da postavite pitanje, pošto nemamo mnogo vremena, bi red je da odmah postavite pitanje, ne da nastavljamo dalje dijalog. Mislim, stvarno bi vas zamolio, jer mnogo ljudi hoće takođe da se uključi. Razumemo, naravno, gospođu potpuno, ali jednostavno imamo mnogo... Recimo, sad idu izbori. Vrlo važna tematika. Sigurno. Pa trebalo bi... Se pitaju ove vlasti, nikad neće biti izbore. Znate, uvek postoji neki odličan razlog u višepartijskom sistemu, u demokratiji, postoji odličan razlog da se izbori odlože ili da ih ne bude koliko moguće. Znate, imati legitimitet i legalitet, to nije isto. Ova vlada još uvek ima 126 poslanika. Valjda. Nismo još proverali, vidjet ćemo na budžetu da li ih ima ili ih nema, ali legitimitet u narodu nema odavno. Zato što, evo, znate, vi slušate izjave, evo, gospodina Dačića koji kaže nemoj više da lažemo. Znači, do sad smo lagali. Do sad su lagali, da. I to je legitimno, i to je sasvim u redu. Vi slušate gospodina Tadića koji kaže, koji nam sad iznosi da su mu tražili ovo ili su mu tražili ono, a mi o tome ništa ne znamo. A naš parlament se nikad nije izjasnio o tome šta je nama traženo, ko je on da daje i kako on može da kaže neću ili hoću da dati. Ko ste ti, dobri čoveče? Postoji parlament u ovoj zemlji koji odlučuje svim tim stvarima. Čak je izložio on svoje planove, dve Nemačke, Tirol, Južni... A se sjećate u vreme kada je naša koalicija zahtevala vanredne izbore, da su rekli to će destabilizovati Srbiju na putu ka Evropskoj uniji. Odustalo se. U redu. Dato im je. Prvo je dato do 12. oktobra. 12. oktobra, to je trebao da bude jedan od dana debio. 12. oktobra, sjećate se kada sam ulazio, Evropska komisija dala mišljenje. Pa 9. decembar. Pa 9. decembar. Pa evo sad nema ništa od toga. I da li je nekom palo na pamet da kaže hajde vidimo da li narod i dalje stoji iza nas. Znate kako gospodin Tadić kaže ja se prema donosim teške nepopularne odluke. Dobro, ali da li možeš da pitaš o tome na izborima narod koji treba da živi sa tvojim teškim i nepopularnim odlukama? Možda bi to bilo sasvim dobro rješenje, pogotovo u višepartijskom sistemu. Izađeš, pitaš, pa ljudi kažu možda jeste teška odluka, ali ja moram da živim sa njom i ja je prihvatam ili je ne prihvatam.
Kako on može da preuzme na sebe to da će on u moje ime da donese tešku i nepopularnu odluku od koje će zavisti sudbina mene i moje porodice? Kako? A ovde je neverovatno, recimo, kad se pomene referendum, to je kao opareni, iskoče svi, kao pa kakav referendum, a onda opet predsjednik Republike da sam sebi pravo da odluči u ime svih nas. Na šta to ličite? Prvo referendum... To ni Kim Jong-il nije radio koji je evo preminuo danas. Referendum je prvoustavna kategorija, zna se zašto i kada može da se raspiše. Konkretno, evo, recimo, po pitanju Evropske unije, morat će se raspiše referendum. Evropska unija ne dozvoljava drugačije. Tačno. Znači, morat ćemo da izađemo na referendum i bilo koja velika promjena državno-političkog pravca zaslužuje referendum. Ulazak u NATO pakt ne dolazi u obzir bez referenduma, ako uopšte dođemo od toga, ali ne dolazi u obzir bez referenduma. Sve su to stvari u kojima treba pitati naciju. Što ih ne pitate? Pa nisu ljudi koji žive u ovoj zemlji poslovno nesposobni. Znači, valjda da odlučuje svoje sudbine. Pošto naši političari ne znaju da odlučuje. Da li mislite da će naredni izbor i kad ih očekujete zapravo biti referendum? Da, naredni izbor će biti referendum i borba će se voditi između koalicije koje predvodi Srpska napredna stranka i onoga što će Demokratska stranka uspjeti da okupi oko sebe. Jedini način da Demokratska stranka, SPS i G17 ne budu na vlasti, jeste pobjeda ove koalicije. Nema drugo rešenje. Jednostavno, nema drugo rešenje. Ja sam, recimo, ubeđen, obzirom na šta se u Hrvatskoj dogodilo, da to vrlo lako može bude 50%, jer zašto da ne, ako je mogla tamo neka kukuriku koalicija 50% da osvoji, što da ne? Evo, da ne razmišljamo ni o koalicijama, ni da ni ne, da kažemo, rezultati. Nijedno predizborno obećanje nije ispunjeno, sve je mnogo gore nego što smo i maštali o tome. Krahirala vam politika oko Evropske unije? Znači, ne postoji, evo, vlada će, držite me za reč, vlada će na ovim izborima voditi najprljaviju i najnegativniju kampanju koju ste do sada vidjeli. Jer nema s čim da izađe. Šta da izađe? Da izađe sa mostom od 700 miliona eura. Pa sjajno, osim što si zadužio Beograd za tih 700 miliona eura, mogli smo kompletnu srpsku poljoprivredu. Hoćete biti na vatrometom Đilasom za Novu godinu? Pa kad bi mogli da nastave u top, verovatno bi bili kao gosti. Inače, ovako bi... Čekajte, i vidite to. To je mi kao, znate, kada Aleksandar Vučić se obraća građanima u hali sportova i čeka se taj dan kada će se on obratiti da se otvori gazela. I udarna vest u svim medijima, prva vest sa i popularno čelo headovi, dakle, prva vest sa živim uključenjima jeste most gazela posle samo godinu i po dana popravljeno svih 6 traka. Presmukli smo asfalt. Inače, pre 30 i nešto godine otvoren. Sjajno, presmukli smo, ali pazite, to je vest. U kojoj to prestonici veličine i značaja Beograda bi bila vest da je taka vest, prva vest na svim medijima, da je na jednom mostu presvučen asfalt? Kom? Gde to? Zabog. Ali to je kod nas prva vest. Tačno. Ali čeka se kada se... I pritom se slika gradonačelnik koji veze nema sa tom gazelom, to je republički projekat. Ali čekate, maltretirate Beograđane, jeste mogli to i pre 7 dana da uradite, ali vi čekate kad će Vučić u halu sportova pa da ga pokrijete gazelom. A to je sad i s ovim mostom, kako sam čuo, taj most može već sada se otvori, mogo je prekjuče da se otvori, nije problem, ali se čeka nova godina da... To je kao kada, ne znam, jedinice rečne policije dobiju novi gliser koji jedno stoji u tamo nekakvom garaži, hangaru, čeka se kad će da dođe da li ministar, da li ko važniji ili ko da im to svečano pusti u rada. Eto vidite, a ljudi nemaju... I maltretiraju se građane tako. I maltretiraju se građane stalno tako. Znate, zato vam kažem, ova kampanja će biti takva. I zato u ovoj kampanji će se odlučivati ili. Ili će koalicija koja predvodi Srpska napredna stranka srušiti Demokratsku stranku SPS ili G17, ili će koalicija Demokratska stranka SPS i G17 ostati na vlasti, a onda za 4 godine stvarno više neće biti važno koja je na vlasti. Ako im ostavimo vremena da rasprodaju sve... Ajde, imamo što kaže narod. Dobro večer. Halo. Dobroveče, ovdje Marko iz Vrnjačke banje. E, pozdrav za Vrnjačku banju. Interesuje me da se vratim na početak, na sam početak vaše emisije. Želeo bih da vas pitam, vi ste na početku emisije dosta kritikovali politiku državne vlasti u odnosu na problem severa Kosova i Metohije. Želeo bih da vas pitam da li... Šta biste vi uradili u ovom trenutku kada biste vi bili na vlasti oko problema barikada na severu Kosova i Metohije? Jednostavno... Evo, ja mogu samo još nešto vas da pitam. Inače, pitanje mi je jako dobro, ali jel vi znate gdje je sada Borko Stefanović? I da li se uopšte seća više neko tog čovjeka? Gospodine, ja zaista ne znam gdje je Borko Stefanović, ali
želo bi da, i to me ne interesuje, kada bude gost Borko Stefanović, pitaću njega. Evo ovako, evo, hvala vam, naravno, razumeli smo pitanje, znači vezano je za šta biste vi sad zaista uradili? Prva i osnovna stvar, ja stvarno ne znam šta se radi, pošto je pitali se gospodina Stefanovića, koji je u tom smislu važniji od mene, koji je potpisao nešto, koji je preuzeo na sebe da odlučuje. E sad, kad pitaš šta bih radio, to je kao sad ja razbijete ovu čašu, pa kažete, a kako bi ti da se ne razbije? Ta čaša je već razbijena. Ali odgovorit ću na pitanje, naravno da znam šta bih radio. Prvo i pre svega, nijedni pregovori o Srbima sa Kosova i Metohije se ne bi vodili bez Srba sa Kosova i Metohije. Tačka. Znači, ne možete vi u ime ljudi koji žive na Kosova i Metohije da odlučujete tako što pošaljate pregovarača koji ne zna ništa o njima i neće da zna ništa o njima, nego bi u pregovaračkom timu kao legitimni predstavnik Srba sa Kosova i Metohije bio i Srbin sa Kosova i Metohije. To je kao prva stvar. Kao druga stvar, ja da uklonim Kforove tenkove ne mogu. I da obećam sad da ću ja rasterati tamo Eulex Kfor, neću. To niko ne očekuje, to jednostavno nije moguće da se lažemo toliko, ali da će ljudi dole moći da žive ekonomski mirnije, da ćemo više voditi računa o njima, da ih cementiram da ostanu dole. I to vrlo konkretnim merama. Od jedinstvenog informativnog prostora, izvinite, zašto mi nemamo jedinstveni informativni prostor između, ne znam, Beograda i Kosovske Mitrovice? To je odlično pitanje. Zašto javni servis ne funkcioniše tamo na isti način kao što funkcioniše? Zašto? Zašto nemamo jedinstven školski sistem? Nemamo ga. Zašto nismo uradili popis? Znate vi da mi nismo uradili popis? Zašto? Šta mislite, u Kosovskoj Mitrovici ne možete uraditi popis? Na severu može se uraditi u svakoj kući kao i u Beogradu. Zašto oni nemaju pravo na vizu? A znate zašto? Zato što postoji mogućnost da hoćemo da ispunimo ovo ukidanje paralelnih institucija takozvanih, pa ćemo to uradimo tako što kažemo nema popisa, pa nema biračkog spiska, pa nema onda ni izbora, pa pošto nema izbore postavljamo guvernere iz Beograda, pa onda nema. To su već tri konkretne mere koje ste odmah dali onako kao kec iz rukava. Pa da idemo dalje. Evo, donesemo odmah konkretna stvar. Donećemo, izvinite, zašto ovi naši veliki tajkuni koji, kada Mišković proda, ne znam, Delezu za milijardu eura, zašto ne može da izdvoji 10, 20, 50 miliona eura za razvoj industrije na Kosovu i Metohiji? Da zaposlimo te ljude, da ih ne plaćamo stalno iz Beograda, da im ne dajemo socijalnu pomoć, da ih zaposlimo, da ih prave čačkali. Kupovaćemo, evo, ekskluzivno ćemo kupovati čačkalice samo sa Kosova i Metohije, biće zabranjen uvoz čačkalica. Od toga bi mogli da žive. Da ne kažemo nečeg drugog. Ovo je zaista, mislim, ne želim da karikiram, ali to je tako. Zašto ne donesemo zakonsku mogućnost? Izvinite, zašto ne donesemo zakon po kome? Svako ko ima trajno boravište na Kosovo i Metohiji, ko zaista živi na Kosovo i Metohiji, nema mogućnost da njegovo dete ima besplatno školovanje i besplatno smeštaj i besplatno lečenje na prostoru ostatka Srbije. Dokle god je on na Kosovo i Metohiji, da ga zadržim dole, da ga, eto, ružno mi što kažem, ali da ga ucenim detetom, jer svako od nas će za budućnost svog deteta žrtvovati. Ali to dete koje završi tu školu bit će dužno da onoliko koliko se školovalo ili nešto više provede radeći na Kosovu i Metohiji. Pa će se tamo i oženiti, pa će se udati, pa će dobiti porodicu, pa će nas biti više. Znači, samo da znate, jedino pozitivan primjer. Moram priznam, odavno nisam čuo da je neko ovako, ovoliko konkretnih rešenja dao. Ovo je zaista fenomenalno. Međutim, sad, koliko to realno da možda primenite? Kako nije, pa evo, šta da treba za ovo? Izvinite, koliko to košta? Pa recimo, iz Kfora ili Eulex kažu ne može to, mamanite. Ko kaže da ne može? Izvinite, kada su rekli da ne može? Znate, mi lične karte, pasoši, vozačke dozvole, konkretno lične karte i saobraćajne ove tablice, registracije, ne možete više da izvedete u Leposavić ili Kosovskoj Mitrovici. Morate idete u Rašku. A zašto? A zašto ne može u Leposavić, u Zubinom Potoku i Rašku? Zašto? To nas niko nije naterao, to smo sami uradili. Zašto više nema suda u Leposaviću? Nego ima samo Kosovskoj Mitrovici. Zašto? Niko nas nije terao na to. To smo sami uradili. Na to ne može niko da vas natera. Što im otežava život na taj način? Postoji čitav niz, dakle, vrlo jednostavnih, konkretnih stvari koje ne koštaju previše. Koje zaista ne koštaju previše, ali mogu da se, čak u okviru ovog budžeta koje ima Kosovo, Ministarstvo za Kosovo i Metohiju, ima dovoljno novca za to. Ali mi to ne želimo. Ali pošto su izbori matematika za pojedine naše vladare, recimo za gospodina Dačića, onda to njih mnogo i ne zanima. Dole njima je samo matematika u glavi. Pogotovo izgubili su biračko telo dole, pa baš i briga. Ali recimo, ovo sam želeo spitam, kada očekujete zaista izbore? Prvo da samo pojasnimo narodu, oni 6. maja ne mogu zakonski da se održe zbog pokrajinskih izbora. Tako da neka sredina aprila, onako krajnji rok. Mada, znate kako je to, taj argument vam i nije bog zna kakav. Po zakonu. Pa dobro, mislim, nećemo držati zakon ako pijem plota, tako da je to mnogo važno.
Kao što ste videli, zakon takođe onemogućava da promenite izborna pravila u izbornoj godini. A sad su ih promenili. A promenili su ih. Kao što i zakon onemogućava, sećate se, da spoznate, svi smo zaboravili na to, predsjednički izbori, kada je gospodin Tadić zamenio Dragoljuba Mićunovića, sećate se. Da, kako je. Zato što nisu nikako mogli da isteraju 50 plus 1% od upisanih birača. U drugom izbornom krugu promenjena su izborna pravila da su izbori puno važni od 50 plus 1 od izašlih. Od izašlih, jesu. E, u sred izbora smo promenili pravila. Dakle, nemojte se držati argumenta zakona, to zaista ne mora da znači. Kad ste pomenuli pokrajinu Vojvodinu, pogledajte koliko je odugovlačeno svesno da ne dođe do, da Ustavni sud ne donese ovu odluku koju je morao da donese o sukobu interesa, da se ne bi slučajno ponovo sproveli izbori po većinskom sistemu za pokrajinske poslanike koji su u sukobu interesa, jer po zakonu kada je manje od 6 meseci do izbora ne morate da upopunjavate ta mesta. I vidite, se namerno radilo. Evo, protresli smo sve onako teme, bukvalno samo za sam kraj. Šta nas čeka u narednoj godini? Prvo čekaju nas promene. Čekaju nas izbori. Promene nisu, to nije stvar više matematike ili politike. To je nužan preduslov svega. Čeka nas promena, čekat će nas promena vlasti, a onda će nas čekati promena sistema vlasti. Onda će nas čekati jedno istorijsko obraćanje našeg budućeg premijera koji će izaći na televiziju i kaže nam koliko smo dužni, koliko smo nezaposleni, koliko smo osiroteli. Onda ćemo mi da ga pitamo ko je kriv. Onda će nam kaže imena tih ljudi koji su krivi, a onda će ti ljudi da odgovaraju i svojom slobodom i svojom imovinom. Čeka nas revizija privatizacije koju ćemo ispraviti bar deo nepravdi i čeka nas grčevita borba da ponovno pokrenemo poljoprivredu i ponovno pokrenemo industriju. I to nas čeka. Hvala vam naravno na ovom gostovanju. Eto, imali ste prilike večeras da čujete gospodina Aleksandra Vulina, lidera pokreta socijalista. Dobro razmislite o svemu. Zaista nas čekaju teška neka vremena. No naravno, vredi uvek živeti kao optimista. Šta reći se, lepo provedite ovo slavsko večerje i laku noć, pa se gledamo u petak o 21 čas. Ovo možete sutra gledati i u repriznom terminu. Audio Jungle.